generacija misli da je jako cool. Meni je bolji zumbul, a ga koji hoda ko da leti, niko reko ne bi sve u svem, da će Sulejmana odabrat hurem. Sulejman, pa šta si on misli da je jako cool. Meni je bolji zumbul, a ga koji hoda ko da leti, niko reko ne bi sve u svem, da će Sulejmana odabrat hurem. Prvog sina rodila mu je Mahidevran, ona zagorčava sulje život svaki dan. Alak ništa drugo, Sulejmančić ima barem oko sebe jedan dosta pozamašan harem. Ibrahim Paša taj je majstor stvarno pravi car, Suki umaže sestru maštajućo kalfinigar. Sulejman, pa šta si on misli da je jako cool. Meni je bolji zumbul, a ga koji hoda koda leti, niko reko ne bi sve u svem, da će Sulejmana odabrat hurem. Pratitelji Sulejmana postali su sekta, svi gledaju sapunicu s povijesnog aspekta. Ma ne daj Bože propustiti niti jedan dan, što ako se potuku hurem ima Hidevran. Ak zakasniš nađi nekoga da ti stelke snima, ne mreš ne vidjeti što će obuć curkica sa krima. Njeno ime znači ona što uveseljava, ak će snimati kod nas hurem će morat biti Ava. Sulejman, pa šta si on misli da je jako cool. Meni je bolji zumbul, a ga koji hoda ko da ledi, niko reko ne bi sve u svem, da će Sulejmana odabrat hurem. Sulejman, pa šta si on misli da je jako cool. Meni je bolji zumbul, a ga koji hoda ko da ledi, niko reko ne bi sve u svem, da će Sulejmana odabrat hurem.